Poštovani gledalci, dobro vam večer i dobrodošli u treću slagalicu u 95. ciklusu. Zaista nam je drago što ste i večera sa nama i pratite naš kviz i sada ćete upoznati naše večerašnje takmičare. Ivana Pešterac na poziciji plavog takmičara od početka ovog ciklusa. Dobroveče. Dobroveče. Jeste dobro večeras, Ivana? Jesam. Za sada dve pobede. U prethodnoj epizodi bilo je veoma neizvesno. Imala sam i sreće. Vidjet ćemo šta će se desiti večeras. Vidjet ćemo da li vas i večeras sreće prati. Tako je. Ja vam želim mnogo sreće, Ivana. Hvala vam. Njegov protivnik, odnosno njen protivnik u večerašnjoj emisiji je Jugoslav Kisalovski na poziciji crvenog takmičara sa nama. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Dobro sam. Hoćete da nam se predstavite ukratko, da vas upoznamo? Jugoslav Kisalovski, dolazim iz okoline Požarevca, oženjen, dvoje dece, zaposlen. To je to ukratko. I sada i porodice i kolege, svi prate slagalicu, navijaju za vas. Ja želim mnogo sreće. Hvala. Izvolite, vi ste naš crveni takmičar. Vreme je za prvu igru, a to je slagalica. Prvo slovo u slagalici danas bira Ivana. Da vidimo. Izvolite. Stop, stop, stop. Slova su K-O, Đ-A. Stop, stop, stop. F-P. Stop, stop, stop. I-Z. Stop, stop, stop. I-Č. A-V. Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo čija je reč duža, Ivana. 9 slova. A vi? Reč od 10 slova. Izvolite. Pokazivači. Pokazivači, a vaša? Izvođački. Jugoslave, ovo je bila i naša reč. Vama slede dodatni poeni. I zaista odličan start večeras u slagalici za vas, a da vi birate. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. Evo slova T, E. Stop. Stop. R, Ć. Stop. Stop. P, I. Stop. Stop. T-U. Stop. Stop. S-I. Stop. Stop. M-P. Vreme. Vreme nam je isteklo. Jugoslava, imate reč od? 10 slova. Ivana, vi? 8. Dobro, da čujemo Jugoslava. Prepustiti. Prepustiti. A vaša? Usrećiti. Naša reč ima takođe 10 slova, to je reč prestupiti. Još jednom dodatni poen za vas. Da vidimo sada ko će se bolje pokazati u našoj drugoj igri. Igri Moj broj. Birate vi svakako, Ivana. Stop. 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 313 tražimo. Stop. Možete koristiti brojeve 5, 7, 1, 3, 15, stop. I 25. Vreme. Stop.
Je li imate tačne brojeve? Ne, čekamo još. Imate? Može, da. Može, dobro. Dobro, već smo i pri kraju. Da čujemo Ivanu. 25 puta, otvorena zagrada, 15 minus 3, zatvorena zagrada, plus 7, plus 5, plus 1. Da vidim. To je to prvi poen za vas, a mi smo računali ovako u zagradi. 25 plus 15 puta, 3 plus 5, minus 7. Da vidimo ko će imati tačan broj u drugom delu igre. Birate vi. Stop. Stop. Lepo. 29. Možete koristiti brojeve 8, 7, 7, 8, 20 i 50. Vreme. Možemo. To je to. Prekidamo. Jugoslave. 20 plus 8 plus 7 podeljeno sa 7. Vama još 10 poena u ovoj igri, a mi smo računali ovako. 7 puta 7 manje 20. Evo i igre broj 3, igre korak po korak, a krećemo od vašeg prvog koraka. Može? Može. Slušajte. Ima svoj top. Izvolite. Šah. Ne, već. Lista. Ne, idemo dalje. Ima svoj bicikl. Ivana. Dalje. Jugoslave. Dalje. Evo trećeg. Tara je u Irskoj. Izvolite. Dalje. Šta vi kažete? Dalje. Evo koraka broj 4. Golgota je u Jerusalimu. Ivana. Planina. Ne. Brdo. Brdo. Tako je. Taj poem smo tražili. Vama Jugoslave 13 poena, a ostali koraci glase. Montmartre je u Parizu, Oplenac je u Šumadiji i u Brzalici na njegovom vrhu vrba mrta. Idemo na drugi deo Jugoslava. Jeste spremni? Jesam. Evo prvo koraka za vas. Ima veze s garderobom. Jugoslave? Ormar. Ne. Ivana? Dalje. Idemo dalje. Može da se nađe u kuhinji. Izvolite. Dalje. Šta vi kažete? Dalje. Evo koraka broj 3. Bio je dečak u povratku otpisanih. Dalje. Dalje. Oboje kažu dalje. Evo četvrtog. U žargonu ima veze s knjigama. Možda lakšamo malo. Moljac. Javite se. Moljac. Tako je. Jugoslave, taj poen smo tražili. 15 poena u ovoj igri vama, a posljednje 3 koraka glase. Njegov glumac je bio Ljuba, pripada redu Leptira i protiv njega se koristi naftalin. Moljac. Igra je skočko, a počinje Ivana. Izvolite. Tri zvezde, Karo. Jedan pogođaj nije na mestu. Karo i tri herca. Dva pogođajne nisu na mestu. Herc, karo, pik, pik. Tri pogođajne. Herc, karo, pik, tref. Tri pogođajne i dalje. Herc, karo, pik, skočko. Da vidim. To je to. Ivana, vama poeni. Da li će poene dobiti i Jugoslav? Da vidimo. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođajne. Skočko, skočko, pik, pik. Dva pogođene je da nije na mestu. Skočko, pik, tref, herc.
Tri pogođene, dva nisu na mestu. Skočko, zvezda, pik tref. Tri pogođene, ni jedan na mestu. Onda ćemo... Pik, tref, skočko, karo. Svi su tu, nađete i mesta sam. Pik, tref, karo, skočko. Ne, Ivana. Pik, skočko, tref, karo. Da li je ovo kombinacija koju mi tražimo? Jeste, Ivana vama poen i u drugoj igri skočka. Ova igra može potpuno da preokrene rezultat u slagalici. Reč je o igri Ko zna zna i krećemo sada od prvog pitanja. Iz kog jezika potiče reč kurbla? Tačan odgovor iz nemačkog. Idemo na drugo. Hey Judy je hit nekadašnje muzičke grupe. Ovo zna Ivana. To je hit Beatlesa. Tako je, idemo dalje. Polijedar sa najmanjim brojem stranica je... Opet Ivana? Trougao. Tetraedar. Ovo je pitanje broj 4. Koja je registarska oznaka za Paraćin? Ivana? PN. PN je tačno. Peto pitanje za danas glasi. Stručni naziv za mišićni sistem glasi... Opet Ivana? Muskulatura. Jeste. Idemo na pitanje broj 6. Kojom afričkom državom je vladao Jean Bedel Bokassa? Izvolite, Ivana. Južnoafričkom republikom. Centralnoafričkom republikom. Idemo na sedmo. Dovršite naslov romana engleskog pisca Davida Nicholsa. Jedan. Roman se zove Jedan dan. Evo osmog. Američka glumica Velču zove se. Ivana? Rakel. Jeste. Idemo dalje. Deveto pitanje je. U kom okeanu se nalazi Amundsenov zaliv? Tačan odgovor je u Severnom ledenom okeanu. Evo poslednjeg pitanja za danas. U kom takmičenju je Maja Čiburdanidze bila svetska prvakinja? Tačan odgovor je u šahu. Ostala je još jedna igra u današnjoj slagalici, a to je naravno igra asocijacija. Krećemo od vas. Polje A3. A3, usne. Kolona A, harmonik. Ne. Jugoslave? A2. Lice? Lice, usne. Šta kažete? Poljubac. Nije. Idemo dalje. A4. Kiseo. Kolona A, osmeh. Osmeh, tako je. Konačno možda da probate... Dalje. Idemo dalje. Jugoslave. G4. G4, haljina. Bal. Ne. Ko je vaše? G3. Troškovi. Kolona G je možda matura. Ne. Birate vi, Jugoslave. G2. Obrada. Dalje. G1. Kancelarija. Dalje. Jugoslav bira. B4. Prah. Kolona G, kuća. Ne. Ko je vaše? B3. Smeđi. Kolona B, šećer. Šećer, tako je. Šećer, osmeh. Kolona G, konačno. Možda slatki. Ne, idemo dalje. Jugoslave? V4. Keratin. Dalje. Izvolite vi. V3. Kanđa. Kolona V, nokat. Nokat, tako je. Osmeh, šećer, nokat. Hoćete konačno ili kolonu G? Ili dalje? Dalje. Idemo dalje, Jugoslave. Šta vi kažete? Dalje i od mene.
Ivana? Takođe, Dalje. Možete da probate ako imate neku ideju. Jugoslave? Dalje. A Ivana? Dalje. Jugoslave? Dalje. Ivana, još jednom? Ništa. Vreme nam je isteklo. Rešenje kolone G, materijal, konačno rešenje veštački. Veštački osmeh, veštački šećer, veštački nokat i veštački materijal. Idemo na poslednju asocijaciju za danas, a počinje Jugoslav. Izvolite. Hvala. A2. A2 lubenice. Kolona A, voće. Ne, idemo dalje. A3. Vrućina. Kolona A, leto. Leto, tako je. Konačno. Olimpijada. Nije, idemo dalje. V4. Životinje. Kolona V, domaće. Ne, koje je vaše? V3. Tarzan. Kolona V, džungla. Ne. V2. Prsten. Dalje. Birate vi. V1. Rob. Dalje. Kolona B1. B1. Grlo. Kolona B, upala. Ne, birate vi. B3. Ludi. Dalje. Izvolite. Kolona G2. Super. Kolona B, konj. Konj? Leto konj. Možete li da probate konačno? Dalje. Idemo dalje. G3. Pločice. Kolona G, lepak. Jeste. Lepak, konj, leto, konačno. Nemam ideju. Šta vi kažete? Nemam ni ja. Nemate ni vi. A vi? Ništa. Jugoslave? Dalje. Ivana? Ništa. Ostalo mi još malo vremena. Jugoslave? Dalje. Ivana? Leto, konj, lepak. Ništa. Jugoslave? Ništa. Vreme nam je isteklo. Rešenje kolone V je bio gospodar, a konačno rešenje muva ili muve. Leto je raj za muve, konjska muva, poznati roman Williama Goldinga, gospodar muva i lepak za muve. Vreme je da vidimo današnji rezultat. 79 poena je danas osvojila Ivana, dok je Jugoslav osvojio 98 poena. Darodavac knjige u 95. ciklusu izdavačka kuća Službeni glasnik, koja je na prošlogodišnjem sajmu knjiga proglašena za izdavača godine. A danas Ivana dobija dve divne knjige i to su knjige Manastiri Srpske pravoslavne crkve i knjiga Istorije jedne boje. Ivana, pre takmičenje završavate sa dve pobede. Jeste vi zadovoljni? Zadovoljna sam. S obzirom da je prvo učešće u bilo kakvom kvizu, jesam. I dve pobede zaista nije malo i još uvek ne znamo hoćete li doći kod nas u četvrtfinale. To ćemo videti, odnosno zavisi od drugih takmičara. Nastavite da nas gledate. Naravno, i želim da iskoristim priliku da čestitam takmičaru i da mu poželim sreću u nastavku takmičenja. I vama sve najbolje. Hvala. Čestitam. Hvala. Vi ste bili zaista odlični danas. Malo sreće, malo znanja i tako. I protivnica je bila. Kombinovano. Ja njoj čestitam takođe. Znači, malo je odlučivalo, nijanse su odlučivale, ko će da pobedi. U svakom slučaju, na kraju ste to vi. Ostajete da se družite sa nama. Dobro. Lepo se odmorite i vidimo se sutra. Hvala. Poštovani gledaoci, ukoliko želite da znate ko će biti sutra naš crveni takmičar, obavezno nam se pridružite. A ako se desilo da niste uspjeli da pogledate neku emisiju TV Slagalice, to možete svakako učiniti na našem YouTube kanalu. Vidimo se već sutra. Prijetno.